Nastavljamo sa emisijom. Tema je zašto umiremo, zašto nas dakle ima sve manje. Naravno, danas imamo i promociju jednog udruženja srpskog iz unutrašnjosti Srbije. Kolevka je najveće prostranstvo. Premijera emisije, kao i uvek, poštovani gledalci, sredom 22:30. Reprizni termini su subotom i nedeljom od 18 časova. Zbog velikog interesovanja i gledanosti, poruke koju šalje naša televizija kao televizija istine i ova emisija kao emisija istine, imamo termine i u nedelju, dakle, od 21 čas ponovo premijera nove emisije koju možete pratiti ponedeljkom i utorkom u repriznim terminima. Zaista želimo da pošaljemo poruku pravih vrednosti što je više moguće i sa naše televizije i iz ove emisije Samo slovenski. No, sa nama je danas još jedan gost. Važna tema da se što više ljudi uključi i kaže svoje mišljenje o ovom velikom problemu za srpski narod i naš opstanak. Koordinator udruženja Kolevka je najveće prostranstvo, gospodin Lakić Slavko. Pomaže Bog i dobro nam došli. Stanko, prostite. Pomaže Bog i dobro nam došli. Hvala i dobrima došli. Ja pozdravljam vas, vašu emisiju, vašu televiziju i sve one koji nas gledaju. Ovo je tema svih tema. Kao što znate, ovo nije tema za jednu političku partiju, za pojedinca ili za jednu vladu. Ovo je tema za sve nas. E sad, uzroci bolesti do kojima smo... To je ono. Šta je uzrok, i u prvom delu emisije je bilo ključno na neki način pitanje, šta je uzrok našeg nestajanja? Pa vidite, ako želite da lečite čoveka, vi morate prvo da nađete uzrok bolesti, a uzrok bolesti je... Po meni i po mnogima, a to je rekao i veliki naš sveti vladika Nikolaj, kada su Nemci oskrnavili Žiču, on je bio tada, slava mu i milost, upokojeni sveti vladika Nikolaj, tad je bio vladika Žički. I sad Nemci šalju iz Rajstaga depešu iz Berlina da će da poprave Žiču. Međutim, on okuplja srpski narod i kaže doslovce ovako: srpski narod je moj. Srbi su sagradili Žiču, Srbi će da poprave Žiču. Nemci će doći poć, ali za Srbiju i srpski narod dolazi nešto mnogo teže i mnogo gore, a to je, kaže, crveni vetar koji će nam više naneti zla nego Turci 300 godina. Na to se nadovezao Ivo Andrić, dugotrajno robovanje, rđava uprava. Toliko mogu da unakaze svest jednog naroda, ne samo da ne razlikuje dobro od zla, nego ni sopstvenu korist od očigledne štete. Eto, po meni, da se niko ne nađe uvređen. Znači, u pitanju je svest, na prvom mestu svest. Zato smo mi i osnovali Udruženje Kolevka je najveće prostranstvo, da izađemo iz učionica, iz konferencijonih sala i da izađemo među narod i sa narodom da rešavamo ovaj problem svih problema koji ne smemo izgubiti ni po koju cenu. Mi imamo nekih 10 godina, znači, vremena da zaustavimo tu katastrofalnu demografsku sliku koja se nadvila, tu crnu sliku koja se nadvila nad Srbijom. Mi smo bukvalno došli na stanovište da moramo mobilisati od naše majke pravoslavne crkve. Mi smo se, kao što rekoste... Kako kada vidite da se svega jedan episkop i jedan mitropolit odazvao ovom vašem skupu? Dakle, gde je tu? Da li i naše sveštenstvo dovoljno jeste ili nije aktivno u nabuđenju prosto naroda po tom pitanju? Pa vidite, ne možemo mi samo svaliti ni na sveštenstvo. Naravno, ali kakav narod, istine, da, govorimo o istini. Znači, kakav narod, znači, i sveštenici su deo tog naroda i oni su prošli kroz taj nesrećni komunizam koji je obesvestio, obezglavio srpski narod. Da me niko loše ne razume, znate, neko razmišlja ovako, neko onako, mi nismo članovi ni jedne stranke, tako da jednostavno nas interesuje na prvo mesto Srbija. I ovo bih želeo da istaknem, da smo mi imali svetsku konferenciju protiv o beloj kugli, na čitavoj zemaljskoj kugli je ugrožena porodica.
verujte. Predsednik Svetskog kongresa o porodici, gospodin Brian Brown, je doslovce rekao, on je čovek iz Vašingtona koji ima 8 dece i 9 na putu. On kaže da je porodica na celoj kugli zemaljskoj i mi bukvalno pravimo jednu koaliciju. Mi koji želimo porodicu i nikog mi ne teramo na silu da rađa, ali mi koji želimo porodicu, jer porodica je osnovna ćelija društva, znači bez porodice ne postoji ni država, je li tako? Znači porodica je starija od države. Tako da mi želimo jednu međunarodnu koaliciju. Ugroženi su tu i Nemci, i Španci, i Rusi. I svi smo mi ugroženi. Znači, bukvalno porodica je ugrožena na celoj teritoriji sveta. Bukvalno mi smo, kao pre 41. Pozvali na alarm, kao što smo od naciste bili bukvalno ugrožen ceo svet od naciste Adolfa Hitlera. Sad smo mi na celoj kugli zemaljskoj ugrožena je porodica od nekih nevidljivih, budi Bog s nama. I mi smo dali jedan znak da se mobilišemo i da zaštitimo porodicu ne samo u Srbiji, nego na celoj kugli zemaljskoj. Ko želi porodicu, a čim vi imate porodicu, vi drugačije razmišljate i imate drugačije poglede. Prioritete u životu. Da. Tako da, jednostavno, mi smo se mobilisali i mi idemo tim tokom. Vi ste se mobilisali i Boga mi mnogima i obraćali. Jesmo. Draga braćo iz udruženja Kolevka je najveće prostranstvo. Da. Ovde smo naša redakcija je dobila pisma ovog udruženja prestolonasledniku Aleksandru. Da, apsolutno, da bude svakom... Podaci Đoković, da bude, Trumpu da bude... čak da. Putin. Evo reću vam zašto smo Trumpu. Recite nam nešto više o tome. Zašto vam... baš Trumpu? Evo zato što on ima mnogobrojnu porodicu i zato će nas, on će nas najbolje razumeti. Vi vidite koliko problema on šta ima. Šta ste mu poručili? Pa poručili smo mu da svaka reka ima svoj izvor, da svaka nacija ima svoje rodno mesto. Rodno mesto svih Srba na svetu je naše Kosovo. Da i po tom pitanju on otvori oči, da revidira stav svojih prethodnika, nasilnika koji su jednostavno porobili naše Kosovo. Evo, mi smo za Kosovo se i Metohiju padalo, sa njega smo i ustali, kako ne bismo izgubili Srbiju. Mi smo, zahvaljujući predsedniku opštine, gospodinu Zoranu Todeću u Leposavić, već istakli 2 bilborda i pozivam sve gradonačelnike države Srbije da krenu njegovim putem kako bismo probudili narod upravo tim plakatom, tim logom Kolevka je najveće prostranstvo i jednostavno da se mobiliše... Da nas bude više, imate još jedan plakat. Da, mi smo se već... Režija prikaže da nas bude više. Mi smo se već, kao što vi rekao ste, mi smo se već udružili. Znači, udružili smo se sa gospodinom Sašom iz Malog Crnića. Jednog malog srpskog... malog, a tako velikog. Sela Smoljinac, gde se održava svake godine Dan borbe protiv bele kuge. Ono što je bitno, Saša je bio ovde u emisiji sa blagoslovom manastira Hilandar se organizuje ta manifestacija. Vidite, ovde nema mali i veliki. Ovde smo svi veliki kao vojska kralja Nikole. Nema prvi ja drugi, nego prvi ja do njega. Porukom. Da. Koju šaljemo smo još veći u odnosu na manifestaciju. No, recite mi o nešto više kao koordinator, ponovo kažem. Zapostavi smo malo predsjednika. Predsjedniče, poslednji će biti prvi. To je naše načelo. Imate projekat Deca od deci. Dakle, deci od deci. Šta to podrazumeva? Pa to podrazumeva da moramo krenuti iz škole. Ja bih da to malo kažem ovako u žargonu, da se stari konj nauči da vuče kola. Znači, mi moramo krenuti iz fundamenta od dece. Mi smo to uradili u Kruševcu. Znači, izveli smo decu. Zahvaljujemo se gradonačelniku Kruševca i gradonačelniku Aleksandrovca. Mi smo već imali ta dva sabora. Gospodin Stajkovac i gospodin Dragi Nestorović. I predsjednik opštine iz Trstenik, gde smo imali, znači tamo smo obukli... Što ovaj sadašnji ili one što je uplaćivao za gej paradu, za gej udruženja, novac? Sadašnji. Isto bi se također zahvalili gospodinu sa vaše konkurentske televizije sa RTS-a, gospodinu Milanu Popoviću, koji je stvarno učinio nesebičnu žrtvu i 5 godina upravo pokazano
nazivo, nažalost, slepima. Šta sam hteo da kažem? Da jednostavno nema je dovoljno sluha. Zbog toga smo mi krenuli s ovim bilbordima. Jeste, tačno je, mene sreće narod po ulicama i kaže Lakiću, trebaju sredstva. Tačno je da trebaju sredstva, ali ko to treba da uradi? Mi. Mi imamo danas najopasniji zakon o radu. Mi imamo robovlasnički zakon o radu. Naša omladina je u teškoj situaciji. Znači, taj robovlasnički, ko treba da promeni? Treba da promenimo mi. Ja igrom slučaja radio sam u jednoj firmi, Naftnoj industriji Srbije. Tamo je izvršen radnički genocid. Proterano je 10.000 radnika. Ovo je vrlo važno da kažem. Na naša mesta su dovedena deca koja rade za minimalac. Znači, koja su bukvalno u getu, koja su bukvalno kao u konclogoru, rade preko raznih fantomskih zadruga za neku bedu, ne može da, nemaju socijalne sigurnosti da stvaraju svoje porodice. Na drugoj strani, vlada, znači činovnik vlade Danica Drašković prima 800.000 dinara, prima mesečne nadoknade pored svoje penzije. Znači, problem je u nama. Nemojmo mi tražiti problem u drugome. Problem je lično u nama. Znači, i mi mora da rešavamo taj problem. Da li je ovaj dopis možda i to kao opomena srpskom narodu, gospodine? Da, nismo, vidite, nismo... Ovde ste nešto uputili opomenu srpskom narodu. Nismo mi ti koji trebamo da... Nismo baš mi ti, možda ni merodavni, koji treba da opomenemo srpski narod. Ima mnogo pozvanih ljudi u odnosu na naš, možda ste i vi to, ali mi hoćemo da se udružimo, da jednostavno ovo postane tema broj jedan, da imamo ministarstvo za natalitet, a ne danas, na primjer, da se vrši pritisak na sudije, gde su u naftnoj industriji opljačkani radnici proterani za 200 miliona eura. Razumete, i da se vrši politički pritisak na sudije da nemamo pravde. I onda ljudi, ta deca koja su došla na naše mesto, kažu, pa kad ste vi to doživili, šta mi da čekamo? 15 godina rade preko raznih pljačkaških zadruga. Nema stalnog zapoštenja i na to mora da bačimo težište. Nije novac na prvom mestu. Mi smo i to možemo da rešimo. Evo, mi imamo u Vrnjačkoj Banji čoveka koji je bio u onoj sekti koja je opljačkala Srbiju, G17+. On 15 godina je tamo neki funkcioner u opštini, verujte mi, ima 70. Znate koliko takvih ljudi ima po Srbiji koji primaju takve plate? Razumete? Ali ima i dela srpskog naroda ili građana Srbije koji glasaju za takve ljude. Pa, slušajte, da vam kažem, znate kakav je srpski narod? Srpski narod ima dušu. Kao ja detetu kažem, učini mi ovo, budi dobar, kupit ću ti večeras čokoladu. Ja dođem večeras, ja mu nisam donao ništa. I on tako svaki dan. Razumete? Da li me shvatate? Ni konja na praznu zobnicu ne možete prevariti dva puta. Razumete? Ali narod, eto, nažalost, narod pokazalo se da možete. Znači, mi moramo da se mobilišemo svi. Znači, svi mora da se mobilišemo i jednostavno to i radimo, to radite i vi, ali bez medija nema ništa. Što nije bilo na televiziji, nije se ni desilo. Znači, mi se vama zahvaljujemo upravo što ste nas pozvali da jednostavno svi se uhvatimo u koštac s ovim problemom, svih problema, i da se osnuje ministarstvo za natalitet. I jednostavno, i kad se bude osnovalo ministarstvo za natalitet, tu treba da dođu ljudi koji vole, a ne samo koji znaju. U odsutnom trenutku, Živojin Mišić, kad je bio ranjen Bojović na Kolubarskoj bitki, njemu su predlagali neku zamenu desetu. Kaže, mlad, dobro zna. Nije važno samo biti mlad, nego treba da, kad se spoji mladoci i iskustvo, znači, kaže, dajte mi ovoga. Zašto? On voli, zna i voli. Nama trebaju ljudi u ovom odsutnom trenutku, prvenstveno oni koji vole i znaju, i ti ljudi mogu da izbave ovaj narod i ovu naciju iz ovog pakla. Bolje je jedan lav da predvodi milion magaraca, nego milion lavova da predvodi jedan magarac. E, gospodine, hvala vam zaista, vrate, na ovom divnom izlaganju. Gospodine predsjedniče udruženja, ja bih zamolio da nam samo kažete nešto više o tome gde ljudi mogu da saznaju više o vašim aktivnostima. Evo, ovo je jedna naša emisija koja će zaista pomoći u tome. Imate li internet sajt? Dakle, koristite li ove savremene tehnologije, naravno u korisne svrhe za vaše delovanje? Kako se finansira vaše udruženje? Koliko je onih koji pomažu? Dakle, slobodno i otvoreno mogu da kažem entuzijasti u ovom poslu. I ovo je jedno samostalno udruženje formirano iz straha od nestanka
iz ljubavi prema sobstvenom narodu i želje za probuđenje naroda. Kako neko može da se priključi? Do sada svako može da se priključi vrlo jednostavno. Danas, nažalost, mi nemamo svoj sajt, jer vi dobro znate da taj sajt mora da se održava, a održavanje to košta. A mi nemamo za sada nikakvih stalnih izvora prihoda, niti finansija, već se finansiramo kako se snađemo, odnosno iz ljubavi oni koji prepoznaju ovaj problem. To je jedini način izvor finansiranja. Imali smo, da se ne ogrešim, prošle godine 200.000 od lokalne samouprave, odnosno od opštine Vrnjačka Banja, ali smo ta sredstva dobili u oktobru mesecu, koja nismo stigli da potrošimo i iskoristili smo za treći sabor u Trsteniku koji smo održali. Deo sredstava nam je zarobljen, znači ostao je, koji mi ne možemo danas da koristimo. Verovatno, ja to ne znam, to je sad pravna regulativa, da li imamo pravo to koristiti u sljedeću u ovoj godini ili ne, to će već opština da odluči, ali to nam je osnovni izvor prihoda da je neko nešto uplatio na račun našeg udruženja. Kako se snalazimo? Snalazimo se, evo, preko tih dopisa, snalazimo se preko naših članova, prijatelja, oni koji osjećaju ovaj problem, koji rade, ne honorarno, već rade entuzijastički, znači trošeći svoje slobodno vreme, gde šalju mailove, šalju informacije ličnostima kojima kažemo. Objavljujemo se na YouTube preko nekih važnih naših događaja, znači mogu se vidjeti na stranicama YouTube-a i preko lokalnih samouprava. Evo sada smo imali jedan kontakt, odnosno razgovor i dogovor u stvari sa predsjednikom opštine u Leposaviću i pojavit će se uskoro jedan na naše izjave povodom eto tog početka. Imamo u najavi, znači, još u nekoliko opština u Srbiji u skoroj bliskoj budućnosti, meri se mesecima, da ne kažem nedeljama. Tako da to su neke stvari koje mi očekujemo tek da se razvije, tek da ljudi prepoznaju, i zato nam ovakva emisija je od velike koristi, znači, i ovakav razgovor gde ćete vi, znači, i širiti ne samo emitovanjem ove emisije, nego jednostavno u svojim kontaktima na našim zabavama gde se mi pojavljujemo, tako gde se raspravlja o svemu i svačemu, a da nikada ne zaboravimo, znači, ovaj problem, jer mi danas jesmo, sutra nas nema, ovoj deci ostavljamo, a svi dobro znamo da mi državu i vreme pozajmljujemo i ostavljamo potomcima u nasljeđe. Šta im ostavljamo u nasljeđe, to je ono što je nas i zabrinulo i podstaklo na ovu aktivnost da bismo, bar koliko do nas stoji, učinili po onoj patrijarha Pavla, ti učini što možeš, a ostalo prepusti Bogu da on dela. Znači, mi želimo da pošaljemo poruku, da istaknemo zabrinutost kao udruženja, da nametnemo temu svima nama. Niti smo najpametniji, niti smo najpozvaniji za ovo. Ali smo se pojavili, eto, sticajem nekih okolnosti. Vi kao teolog dobro znate da se ništa ne dešava slučajno, da sve ima svoj duboki smisao i promisao. Tako da smo se i mi pojavili i želimo da ovaj trenutak, ova kriza, a dobro znate da na grčkom jeziku kriza znači kazna Božja, znači mi smo na neki način, ne na neki način, nego konkretno kažnjeni nerađenjem za sve ono što smo činili ili ne činili do sada. Mi smo od 912. ili 903. da uzmemo eto za orijentaciju do 1941. godine, 1941. mislim, imali sasvim drugačiju porodicu. Mi smo imali porodicu koja je bila odgovorna, koja je bila puna ljubavi prema deci, koja je razmišljala o budućnosti, koja nije razmišljala o prekidu. Majka tog vremena nije razmišljala o prekidu trudnoće. Ona se saglasila sa voljom Božjom da je to dete otišlo, da je nestalo, da je umrlo, da se nije rodilo, rodilo se mrtvo ili kako već. Znači, a nije joj padalo na pamet da pravi. Civilizacija koja nam je donela i napredak društva donela nam je ovo što nam je donela. I danas smo došli na ivicu opstanka. Mi sad želimo samo da se vratimo unazad, da malo prelistamo, znači, našu blisku istoriju, da pitamo naše živuće pretke, dede, bake, dokle su oni, kako su oni radili, i da se naučimo na tom primjeru kako bismo popravili ono što se može popraviti. U to ime i uz tu poruku
Evo, zamolio bih i našeg drugog gosta, možda neka poruka za kraj. Pa ovako, ja bih se zahvalio vama i bit će sreće i dana da se mi još vidimo. Mi smo među najbogatijim Srbima na svetu, upamtite. Kao što vidite, kolevka je veća i od planete. Mi smo, zahvaljujući profesoru doktoru Marku, pokojenom doktoru Marku Mladenoviću i njegovoj himni koju je on napisao, Zašto majko, izlepili sva ginekološka odlenja i zahvaljujući tome rodilo se 50.000, što mi znamo, imamo podatke dece, znači 50.000 dece se rodilo. 50.000 kolevki. Da, kolevki je upravo zahvaljujući... Plača, radosti. Da, upravo zahvaljujući Udruženju Opstanak i profesoru doktoru Marku Mladić, koji je napisao tu himnu rađanja. Setit ću se jednog dana svoga deteta. Da, na kapi raja stoji, kaže da je dete sunce sveta, u kosmosu ne postoji ništa lepše od deteta. To je... Ja sam hteo samo još nešto da kažem, što je vrlo bitno, moramo da menjamo svest. Da menjamo, ako želite, kako je rekao Sveti, ako želite promenite, kaže, planetu, prvo mora da promenite sebe. 40. godina jedan veliki mudrac je rekao, blago onoj državi i narodu dok mu komunisti veruju u Boga, ali teško će biti onom vremenu i narodu kada njihova deca dođu na vlast. To je današnje, nažalost, vreme, ali mi moramo, svako vreme je teško i svako vreme nosi svoje vreme. Da ponesemo ponosno i dostojanstveno taj krst. I ja bi ovako rekao, rađajmo se da bi trajali, da bi nas bilo za svatove. U protivno, bit ćemo samo prošlost o kojoj će drugi pričati, jer nećemo imati da o nama kaže koga, da o nama kaže istina. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Poštovani gledalci, eto, čuli ste današnju jednu zanimljivu temu. Generalni pokrovitelj emisije RD Engineering Požarevac. Ja sam Miloš Stojković, teolog i verski komentator. Do gledanja. Samo slovenski.